Milovan, od Jukića. Momka, momka zvanog Bambusa. Je li tako, druži? Je li Jukiću? Tako je, tako je. Bio još jedan otraga čiji. Jukiću, koliko je Milovan star? Sad 6 godina, 11. mjeseca. 6 godina, težak? Ne znam koliko je, težak, ima to on. Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. A još ga ne žiti. No, je li Jukiću? Ne da je Jukiću. Ima li to on? Ima. Nema. Mili. Nema. Ma nema, jedno 9.5 metra. Nema, zato ima tonu i 300. Tonu nema. Mili. Nema ništa dogovoreno ove godine, nema. Nema ove godine, mislim na proljeće. Na proljeće tek. A ja nijem više akav, ne rani ga, samo na risa kuće. Mili. Ovo da skramo svaki dan, samo danas mi je. Danas pustio kinića svoj. Ma ja trebam, on još vrata. Ma nema sad ničega. Ali ljudi, kakav je bio gore? Nisam ja bio. Mili. A di je bio gore, isi još nekako gore bio. Tad je imao tonu i pol. Ja još sam bio najbolje. Ima možda 1250. Sporedim se kad su bio. Sad ima 1250. Ima sad 1200. Ne, palim 25 kilo. Neki nas. Kažu gore u srednjoj Bosni, kaže, jedini ko smije udarati na šampion, na šampionat, kaže, to si ti. Na koje šampione? Na bilo koje. Teskasa. I kažu, jedino kojeg ne smiju zovnuti. Jes, kaže, to je Milovan od Bambusa. Kogo zovne, mi ćemo Bos. Ali jebi ga nek na realno, da nas ne ucijenjuju cijenu. A da nam reći, sad svi se zanimaju, Boga mi kaže, što baš Bambusa? To ostalo tako, nešto iško. Nadimak. Da nije pušten drugi, mogao ga pustiti, ali nemam ga sad pustiti. Dobro, ništa. Ma dole neki u polju. Ja, di? Ima dva, ima tu, jes bliže, jedan, lako je za onoga. Ona je ozin, ja. Je ozin. Ma gavran, ovo je pušten, eto ga dole. Je li ozin? Je li ozin? Je ozin. Ona što mu trebamo dati. Ona zna. Mili. Imaš ti broj? Imam broj, ne znam. Pa da, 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 ja znam broj. Nemam reži. Da, koji je broj? Brate, dug, brate. Nemam reži, da je broj. Ima ga si. Hmm. Ima, ako ima. 6, 3, 1, 8, 2. Moja ga pustamo, počet. Šta kaže, Mario? 3, 2, 7. Vlad? Jes, Vlad. Ništa, druže, tebi sretno. Eto, da znate da je Jukić. Zvani Bambus. Milovan je Jukić.